Ali moram, jednostavno moram. Nisam hteo, ali moram. Kada jedan teolog na pitanje kako Bog ima slobodnu volju ako unapred zna šta će da se desi, taj teolog odgovori sa zato što budućnost zavisi i od slobodne volje čoveka, onda čovjek mora da zaplače od tuge koliko je ta osoba nesposobna da razmišlja, ali zato obožava da se hvali i da se busa u grudi kako je najpametniji, kako je na nivou Dokinsa, ajme, nije na nivou Žike Obretkovića, kao li Dokinsa, kako je on tako iznad svega, mislim, pametan vamo namo, a u stvari je nesposoban da odgovori na banalno prosto pitanje. Kako Bog ima slobodnu volju ako zna unapred šta će da se desi? Gde mu je izbor? Kakva budućnost? Kakva ljudska slobodna volja? Kakve gluposti? Ako Bog zna tačno šta će se desiti u budućnosti, onda ni on, a ni ljudi nemaju slobodnu volju. Niko nema slobodnu volju, slobodna volja ne postoji. Niti može da postoji. Ako bilo ko zna unapred šta će da se desi, bez greške, zna, desit će se to i to, onda slobodna volja ne postoji. I sasvim je logično da ako se postavlja pitanje o slobodnoj volji Boga, i ako se tvrdi da on nema slobodnu volju, da normalno da nemaju ni ljudi, ali ne, tamo posla. Bitno je da se skrene sa teme, bitno je da se iskoriste neke reči koje su postojale u pitanju, ali koje veze s mozgom nemaju, a kamoli sa pitanjem, i da se to odvali, naravno, autoritativno, jel te, profesorski, učiteljski, veroučiteljski, i da se tim stavom ili dokazom zastrašivanja, dokaz zastrašivanja, uplaši sagovornik da prihvati da je to zaista smisleno, iako nije. Ali to je problem kada neko navikne da indoktriniše decu glupostima, te ne dobija otpor od te dece, ili svaki potencijalni otpor ili otpor kažnjava ili jedinicama ili ukorima ili ko zna šta čime, dranjem, vikanjem, kažnjavanjem na razne načine, i onda je nesposoban da se nosi sa osobama kod kojih to ne pali. Nesposoban je da se nosi sa činjenicama, sa logičkim argumentima, sa nekim ko razmišlja i ko se ne plaši da kaže ono što jeste, koga ne može da zastraši, uplaši, kazni ili bilo šta drugo. Onda krene da lupeta gluposti kao što su, zato što budućnost zavisi od slobodne volje čoveka. Pa, znači, mislim, to je kao da pitate zašto si stavio 300 grama šećera u tortu, a on odgovori zato što su banane žute. Ako neko ponudi dve karte, jednu crvenu, crnu, i vi treba da izaberete jednu od tih karata, gde se nalazi vaš izbor ako neko negde zna da ćete vi izabrati crvenu? Pre 100 godina, pre milion godina, od uvek je znao da ćete vi izabrati crvenu. Ta sudbina, taj plan Božji je u direktnoj suprotnosti sa idejom slobodne volje. Ali to je ta katastrofalno glupa nadlogika hrišćana i uopšte religioznih ljudi, da kontradikcije teologa i filosofa, da apsolutne kontradikcije stavljaju kao sasvim kompatibilne stvari, to je sasvim okej. 2 i 2 je 4 i 17 u isto vreme, to je nadmatematično, to je božanska nadmatematika, da je 2 plus 2 i 17 i 1854 i 4 i šta god Bog hoće, to je 2 plus 2. E, to je ta nadmatematika, baš kao što je nadlogično da neko unapred zna šta će neko da izabere, ali da taj koji to izabira i za koga se zna šta će izabrati ima slobodnu volju. Slobodna volja za hrišćane je da izaberu, pošto nije izbor, ono što je Bog već odlučio da će oni izabrati, to je što Bog već zna da će oni izabrati. To je za njih slobodna volja. Ja zaista, ali sad najiskrenije, ne znam koliko neko mora da bude ili glup,
ili bezobrazan da tvrdi da slobodna volja postoji iako se unapred zna, iako unapred zapisano šta će neko da navodno izabere. Ja iskreno ne mogu da shvatim da neko može da bude toliko glup da ne shvata da su to kontradikcije, da to je jednostavno apsolutno nemoguće. Ovo sad bez ikakvog zezanja, bez ikakve šale, ja najiskrenije to ne mogu da razumijem.